A vidi nešto da pamet, on je meni pošao. On je ti nešto meni pošao, samo da ja to plaću na parek veljamo. Treba mi jedan kompas, i vidite moj mater, onda sam trebala. Neki jedne drugi vam dosađivaju, ovo će biti vaše gledanje. Ne moram lajka davno biti, da sam mašera. Ja sam to reći. Ovi ljudi. Kako je? Može i meni je. Hvala ti je. Ja čovjek, kaj god. Da napravimo ne tabarsku, nego hipertabarsku. Onako hamučka, živo, da ti imaš. Ovako, neko i ništa trke drugi penzionere koji čekaju penziju da im neko potre.
Io no, questo è dieta contenuta. La varietà è lei.